kovčeg sa telom Džeje Ramadanovskog prebačen je pre nekoliko dana u drugu grobnicu. Zbog vode koja se izlila u aleji zaslužnih građana, Džej sada počiva pored svog prijatelja i kolege Šabana Šaulića. Njegova dugogodišnja devojka i saradnica Andrijana Tomanić rekla je navodno svojim prijateljima da je sanjala Džeja i da je on rekao da je srećan i miran na onom svetu i da mu se sada ispunila poslednja želja. Andrijana, baš kao i Džejeva deca, bila je baš uznemirana kada je čula u prvi mah da on mora da bude premešten. Nisu odmah znali u čemu je problem, međutim, objasnili su im šta se dešava. Šaban i Džej su bili baš dobri prijatelji i kolege za života. Voleli su se, uvažavali, pa je Džej u nekoliko navrata pričao kako bi voleo kad dođe sudnji dan da bude zajedno sa prijateljem Šaulićem. I šta ti je sudbina i kako se namesti situacija da ga prebace baš kod Šabana u grobnicu. To je čudo. Andrijana ga je posle toga sanjala. Kaže da je izgleda srećno, spokojno, nasmejano. Kao da je sad sve kako je trebalo da bude. Povezala je taj san sa premeštanjem u drugu grobnicu, pa su svi nekako mirniji, rekao je izvor.